ću iskoristiti ovu priliku da se zahvalim udruženju na tom poverenju koje nam ukazuju. Smatram da opština Pirot je do sada pomagala ovakvo udruženje. Jeste i da je to malo sad otežano, jer su uslovi i načini finansiranja dosta promenjeni, ali nadamo se da pronalazimo uvek neke mogućnosti i kanale da pomognemo onoliko koliko se to može pomoći. Nadam se da će budući penzioneri i sadašnji penzioneri koji su ostali bez stanova, igrom i slučajem situacije, nažalost, koja se desila u okviru bivše Jugoslavije, mislim da se dosta toga u Pirotu sad pokazuje, da će doći do svojih stanova preko potrebnih i da će tu opština onolikim onim mogućnostima pomoći koje bude imalo u tom trenutku. Ja se zahvaljujem na svemu ovome još jedan puta i želim vam veliki uspeh u vašem budućem radu i nadam se da ta organizacija koja ima veliku tradiciju, ne samo od 1991. godine, već i mnogo ranije, da će i dalje da funkcioniše i želim vam pun uspeh. Hvala.